Ćao svima, dobro mi došli nazad na kanal. Odlučila sam da ove godine probam nešto potpuno drugačije. Farbamo jaja bez trunke hemije koristeći samo povrće i bobičasto voće. Iskreno, ovo mi je prvi put da radim, pa sam pomislila zašto da ne snimim, pa da zajedno vidimo na šta će to na kraju ličiti. Krenula sam prvo sa kuvanjem jaja. Uzela sam i bijela i ona klasična tamnija, čisto da uporedimo kako će se koja boja uhvatiti na različitoj podlozi. Na dno šerpe volim da stavim neku čistu maramicu ili gazu. Tako jaja manje skakuću dok voda vri i manje pucaju. Naravno, jaja sam prethodno oprala hladnom vodom da skinem svu nečistoću, nalila vodu i dodala kašiku soli. Kada prokuvaju, ostavim ih još nekih 10 do 15 minuta da kuvaju. Dok se jaja hlade, spremamo boje. Ovdje imam oko 150 grama spanaća, mada što ga više stavite, to bolje. Nalijem litar vode i stavljam na ringlu da prokuva. Zatim uzimam 400 grama ljubičastog kupusa koji sam ranije iseckala. Opet ide litar vode i pravac na šporet. Sljedeća je šargarepa. Narendala sam nekih 250 grama. Sada dodajem vodu i stavljam na ringlu da proključa. Ista procedura i sa cveklom. Narendala sam 2 manje glavice. Za kraj mi je ostala aronija, nekih 200 grama. Nju sam prelila sa malo manje od litar vode. Kada povrće proključa, pustimo ga da se krčka još dobrih pola sata da izvučemo ono najbolje iz njega. Sad, pošto mi spanać i šargarepa nisu ulivali neku veliku nadu, odlučila sam da ih malo poguram. Izblendala sam ih štapnim mikserom da bi što bolje otpustili boju. Kada se sve malo prohladilo, prelazimo na ceđenje. U svaku ovu boju dodajem po kašiku sirćeta da bi se pigment bolje zalepio za ljusku. Ubacujemo jaja, a ako vidite da nisu skroz natopljena, slobodno dodajte još mrvicu vode. Moram vam priznati da me šargarepica baš namučila. Boja se slabo primila, pa sam je na kraju vratila na ringlu da prokuva zajedno sa jajima. Jaja sam u ovim bojama držala oko 2 sata. Neki kažu da može i preko noći, ali ja sam bila nestrpljiva.
i pogledajte kako su ispala. Bijela jaja su sasvim korektno primila boju, dobila sam prelepa nežna pastelna jaja koji izgledaju baš otmeno. Što se tiče ovih sa tamnijom ljuskom, pa ne znam baš šta da vam kažem, meni se čini da ovo baš i nije bilo najuspešnije, ali eto, i to je deo ovog eksperimenta. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video i pišite mi u komentarima kako vam se dopada rezultat i da li biste vi probali ovako nešto. I naravno ne zaboravite da zapratite moj kanal za još ovakvih ideja. Vidimo se u sljedećem videu.